Javni poziv organizovan je od juna do avgusta meseca sa jasno definisanim kriterijumima. U osnovi tih nekih kriterijuma je zapravo bilo i neko iskustvo organizacije civilnog društva, oblasti kojima se one bave i teme koje su odgovorili u okviru javnog poziva, a u fokusu je bilo unapređenje socijalne uključenosti, kao što sam rekla, kroz zdravstvo, obrazovanje, obuke koje će omogućiti ranjivim kategorijama da pristupe tržištu rada, zatim da građani i građanke koriste usluge socijalne zaštite. Program je sproveden u okviru dva javna poziva pod sloganom Nove ideje po meri zajednice. Velika sredstva su izdvojena za ojačanje našeg civilnog društva i to će zaista značiti Srbiji u prilagođavanju i u postupcima procesa evropskih integracija. Želim im svima uspešnu implementaciju programa i da zaista prave benefite imaju korisnici koji su predviđeni njihovim projektima. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave sa zadovoljstvom učestvuju u realizaciji projekta Swiss Pro, koji u jednoj od komponenti ima i podršku jedinicama lokalne samouprave za pružanje podrške organizacijama civilnog društva i ovaj projekat će sa svoje strane dati ogroman doprinos kako bi se ova pitanja rešila i unapredila u narednom periodu. Pojedinačna vrednost projekta je od 10 do 14 hiljada evra, a ukupna 350 hiljada evra.